Celokupna epidemiološka situacija u zemlji neosporno se odražava i na Pirotski okrug, kaže za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja. To potvrđuje povećan broj pregleda u COVID ambulanti u Tijabari. Za vikend broj pacijenata se kreto između 50 i 60 na dnevnom nivou i računajući na takvu povećanu frekvenciju, mi smo već u toku prošle nedelje preduzeli mere i povećali broj ekipa koji radi u COVID ambulanti. Ukoliko se ovaj trend bude nastavio, ja se iskreno nadam da neće, mi ćemo biti prinuđeni da eventualno otvaramo još jedan punkt gde će se zbrinjavati ovi pacijenti na primarnom nivou. Za sada je to nepotrebno, jer tih 60-ak pacijenata za ceo radni dan, ako bude dobro i pravilno raspoređen, i ne remeti znatno funkcionisanje zdravstvene službe u ovoj ambulanti. Lekari ističu da je neophodno poštovati mere prevencije i da je lična odgovornost nešto što svako od nas mora da prihvati, kaže Ilić. Neophodno je poštovati mere prevencije. Svedoci smo i sami da se u našem gradu bez ikakvih ograničenja već organizuju proslave, tu su proslave mature, tu su proslave rođendana. Čujem da su i neka svadbena veselja već zakazana. Ja ne bih mnogo da potenciram oko toga koliki je to rizik, bez obzira da li su se ljudi našli u zatvorenom prostoru, u odgovarajućem broju ili se nalaze na otvorenom prostoru. Jedini način da se bilo ko od nas zaštiti od virusa, to je korišćenje lične zaštitne opreme, poštovanje one savjetovane distance, izbjegavanje zatvorenih prostora, izbjegavanje posebno onih situacija gde se na jednom mestu nalazi veći broj ljudi, jer je tada i zaražavanje mnogo izraženije. Zbog rada u specifičnim uslovima ekipe medicinskog osoblja u COVID ambulanti smenjuju se na svaka 4 sata. Rad dodatno otežavaju visoka dnevna temperatura i povećana vlažnost vazduha. Oni rade u turnusima po 4 sata. Na nedeljnom nivou menjamo zaposlene u COVID ambulanti, a u toku radnog vremena, u toku radnog dana, njihovo radno angažovanje je svega 4 sata. Svi zaposleni u Domu zdravlja su istestirani u skladu sa instrukcijom Ministarstva zdravlja, prošli su te brze testove. Mi u Domu zdravlja nemamo pozitivne. Tih par naših radnika koji su imali kliničku sliku, jedan medicinski tehničar i jedan lekar, oni su posle izolacije negativni, čak neki nemaju ni antitela. Svaka sumnja na eventualno postojanje COVID infekcije kod naših zaposlenih se tog trenutka iscenira se odmah promptna reakcija sa brzim testom, a nakon toga i PCR testom, uzimanjem brisa. Ostale ambulante i službe Doma zdravlja Pirot rade normalnim režimom rada uz strogo poštovanje preventivnih mera.